E pa ljudi, zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Unapred, napravim disclaimer na tri stvari. Prva stvar, ovaj krevet je nekada ličio na krevet dok moje mačke nisu skapirale da žele da i to bude jedna od 16 grebalica koje imaju u stanu. Druga stvar je, ako mi je ovde crveno dole, čupala sam obrve danas, s obzirom da snimamo spot u sredu, danas je ponedeljak, tako da izvinite ako mi je ovde crveno. I treća stvar, još nešto sam žela da kažem, da, izvinjam se na stylingu, ali ovo je moje prirodno stanje. Dva dana pred snimanje spota, to je dan pred snimanje spota, ja više ne znam gde bijem. S obzirom da mi je kosa sveža i svenirana, a ja idem, to je danas se spremamo za meni jedan bitan rođendan, pa sam tamo iskoristila priliku da danas snimam ovaj video, jer nikako da ga snimim, a tražili ste mi, stavila sam je u šnalu i znam da izgledam kao kreten sa ringovima ovde, ali sutra skidam na dogradnju, na par dana, ali prosto trenutno tako stanje. Dakle, ovo je neki make-up koji ja koristim kada mi treba, ne za svaki dan, ja samo stavim korektor, maskaru i to je to. Ali kada mi treba tipa za snimanje ili tako nešto, rođendan ili tako nešto, a ne želim da lepim trepavice, znači ovo je neki moj univerzalni make-up koji ja koristim. Ja sam pre par dana snimala video sa Leom, tako da mi je pola stvari u nesesveru, tako da ćemo samo vidjet ću gde mi je šta, jer nemam blagu predstavu. Pre nego što počnemo, prvo krećemo sa ovim balzamom. Ovo je inače iz mog poklona za rođendan, tad sam ga probala i odlepila sam. Za njim u pitanju je Laneige balzam, s tim što je ovo sleeping mask, kao za usta, trebalo bi da se stavlja jel te pred spavanje, ali ja je stavljam kad god da se šminkam. Pogotovo što je sada vreme kako je, jako je lepo, jako je lagano na usnama, predivno miriše i iskreno jedna od boljih stvari koje sam ja probala za usne, tako da jako su mi suva usta ovih dana i ovo me baš spašava, a usta su mi toliko suva da je to jezivo. Tako da ovo, ako volite te stvari za usta, ja to jako volim, probajte, pogotovo za ovo hladno vreme, baš je dobro. Idemo na puder, vratila sam se Infallible 24 časa matte L'Orealovom puderu, nijansa je 200, mrvicu mi je tamniji, ali posle kad se stavi korektor to se sve lepo izblenda, a ja sam bela kao sir, a zabranili su mi da radim spray tan za spot. Tako da ćemo ovaj put morati ovako. Ovaj puder mi je bukvalno sve na svetu, znači promenjala sam, uzela sam bilo onim Max Factorom, i valjda sam se, ili sam se ja navikla na ovaj, ili ne znam šta je, ali ja nisam dugo probala puder koji ima bolju pokrivnu moć, koji duže stoji mat, koji prosto odgovara, da kažem, prekrijemo ožiljak kod padanja, koji odgovara svim mojim potrebama, a da nije pretežak na licu. Znači, ja ovaj puder koristim i za svaki dan, i za snimanja, i za TV, i za rođendane, i za, pa bukvalno šta god da mi treba, obožavam ovaj puder i zašto ga nisam promenila godinama, to je zato što mi apsolutno odgovara. Ja znam da je to dosadno kad ja non stop pričam o jednom puderu i obećavam da ću čim završim sa spotom uzeti malo više, se bavim make-upom i da ću da pokupujem sve i svašta pa ćemo da isprobavamo. Obećavam, znači vratila sam se na YouTube, vratila sam se snimanju, ovih dana me nije bilo na mrežama jer jednostavno ne mogu raditi 16 stvari istovremeno, ali verujte mi, vredeće, snimamo spot u sredu i jedva čekam da vidite šta sam pripremila i vrlo brzo će pasme izaći nakon toga, samo da se izmontira i pušta se u etar, što bi se reklo. Možda sam malo pudera stavila, možda će mi biti dovoljno. Možda bih ja dodala još malo, ali ajde, nećemo. Kako je lepo. Kako lepo izgleda lice s njim, ljudi, ja ne mogu vam odobjeti. Ne znam da li vi to vidite na kameri, ali bukvalno ovo je moj puder života. A ovo crveno što mi je ispod obrve, kao sretan kretan se osjećam. Korektor, isto sam se vratila starom Catrice kamuflažu. Volim moj korektor i probala sam, menjala sam, ali brate, ovaj korektor je meni najjači što se toga tiče. Inače, žurim zato što treba nešto sa Leom da završim, a oni kasne, one i cale. Prvi put da ja ne kasnim. I onda, zato sad malo i žurim da bi me oni pozvali da ne budem baš na pola šminki. Mada sad planiram, kažem, čim završimo snimanje, malo se pozabavim. Ne znam ni ja šta ima novo od make-upa, znači izašlo je, boga pita i šta, ja se ni sa čim nisam bavila, jer sam našla sebi proizvode koji mi odgovaraju, ali sad ćemo morati malo da se pozabavimo time pod hitno.
Bože, ko je meni promenao napravio korektor, ovo je jezivo. Znači, Bože, zašto mi samo nisi dao, samo da si mi dao normalne kapke kao što ima sam normalan svet, a ne tamne. Ovej, i da nemam nikakvih problema i da sam potpuno bez šminke. Mislim, realno da se ne lažemo, nemam ni ovako. Ako je neko bez šminke stalno, to sam ja. Ništa, završila sam sa ovim. Prelazim na puder u kamenu, divažo moj se raspada, ali raspada, pritom imam ga ovolicno. Znači, pod hitnom moram da odem da kupujem šminku, ali neću sad uzimati ovaj, nego ću da probam nešto novo. Jer sam se ja tako ušuškala u te proizvode koji znam da meni odgovaraju. I onda, ništa novo ne kupujem, ne probam, nego non stop vrtim 6 proizvoda i samo to dokupljujem, a to tako ne može. Ako hoću da radim i da snimam make-up, tako da vidjet ćemo. Pišite mi u komentarima ako imate neki dobar puder za setovanje, ali da je ono, da je baš dobar za setovanje, da ima pokrivnu moć, da je jako mat i da može da drži lice. Ja znam neke starije koje sam ja ranije kupovala, ali ništa novo ne znam da je kao izašlo i da kao daje sve to, tako da... Ako znate, pišite mi šta da probam. I za pudere i za korektore. Pa ćemo da probamo zajedno. Eto, može to da bude ideja. Da mi pišete u komentarima šta želite da isprobam od šminke. Da li novije šta je izašlo, da li nešto starije da vas zanima. I da mislite da bi se meni dopalo. I onda ću ja lepo da uzem da kupim to, da isprobam. Pa ćemo da pričamo utiske. Idemo na bronzer. Vratila sam se mom starom favoritu. Ovo je The Balm of Take Home The Bronze bronzer. Probala sam milijardu nekih bronzera u zadnje vreme i nekako uzmem slučajno ovaj, imala sam ga u stolu za šminkanje i ponovo se zaljubim u njega, tako da sam njega ponovo počela da koristim. Dobar mi je onaj Nuxo što sam koristila, dobar mi je i onaj Urban Decay. Nekako ovo je neki moj stari favorit na koji sam ja potpuno zaboravila. I sad mi se baš nešto sviđa, sviđa mi se boja. I kako se on blenda na koži, jačina, nemam pojma, nešto mi se sad to dopada, tako. Ali druga stvar je malo nezgodnija, to što ću morati da ga operišem. Zato što čujete kako pričam, ja, pa evo, već ne znam koliko godina mučim oko s devijacijom, ja od moje 15. godine su meni rekli da ću morati da ga operišem, ali sada, pogotovo na proteklih pola godine, jezivo mi je stanje, znači radit ću obrve dok pričam sa vama. I rutinu obrva sam malo promenila. Malo ih blaže crtam nego što sam inače. Jako imam problema sa nosom, ne mogu da dišem, non stop sam na kapima, tako da ne znam samo kada planiram jer ja se jako bojim te operacije. Iskreno, zbog vizualnog ne bi dirala nikad u svom životu i iako je budem kao dirala vizualno, to će biti bukvalno ovo, samo malo mi podignu ovde. Ali se jako bojim te operacije, a morat ću to uraditi jer ja ljudi iz dana u dan sve manje i manje mogu da dišem i ovo postaje strašno više. Tako da, treba mi koncentracija za ovo. Inače, kod obrva šta sam promijenila? Ne crtam ih više onoliko jako koliko sam ranije, nego... Mislim, sad to nije neka preterana razlika, ne znam da li to primećujete. Ali, pošto su sad, jel te, u trendu te kao... Ja ne volim te obrve toliko prirodne, volim da obrve budu obrve. Ali isto tako, je počelo malo da mi smeta ono moje baš naglašeno crtanje. Tako da izbacim dole ovu jednu kao liniju i onda iz te linije izvlačim ka gore. Znači, ne crtam ih više skroz, nego bukvalno u moje obrve samo od te linije ka gore iscrtavam. Malo dodam ovdje jer mi ovdje fali mojih dlaka, imam istetovirano, ali mi fali mojih dlaka, pa onda ovdje ostalo bude tamnije. Popunim ovo ovdje. I bukvalno to bude to. Mislim, vidite razliku. Ima je, jače su, i onda iščešljam da ne bi imala ovaj kao... Da ne bi se vidjela razlika gdje je crtano, gdje su moje dlake. Ali bukvalno zapravo samo dignem moje dlake gore. I ne znam da li vidite razliku između ove i ove. Nije ništa preterano, a opet se vidi razlika. E, to je to što se tiče obrva. Znači, ništa preterano, ništa wow. E sad, šta uradim? To sam slučajno počela da radim, zašto sam potrošila bijelo gel.
Zato što sam potrošila bijelog gel za obrve i onda sam kupila pogrešno, znači nisam mogla provjeriti u čemu je problem. I onda sam vidjela da piše da je to za ulje za obrve i trepavice, a ne za gel za obrve. Tako da sam počela stavljam lak za kosu umjesto gela za obrve i sad mi se to dopalo i više mi se sviđa nego sam gel. Zato što kad imam gel, onda samo posle nekog vremena se uprlja, imam boju i ostalo, a ovo ga zalepi da ne mrda. I pritom, ja imam jako guste dlake na obrvama i onda se meni često dešava da meni gel ne može ni da drži dobro. Ima par gelova dobrih, ali generalno ono. Tako da sam ja počela da radim ovo i to mi se jako sviđa. I to vam je savjet, to sam vam već govorila, da kada nemate... Istina, kad nemate gel za obrve, uradite ovako. Ja sam zato počela da radim i meni se zato jako sviđa. E, evo me, vratila sam se. Završila sam ovo ispod s korektorom, tako da sad mnogo bolje izgleda obrve. Bile su mi malo pretamne jer nemam ogledalo, nisam imala skroz ogledalo ispred sebe da vidim kad se odaljem, tako da sam samo malo prešla puderom u kamenu preko. Idemo dalje. Rumenilo jedno jedino koje ja volim i koristim, Baked Blush od Divaža. To je, mislim, jedino rumenilo koje ja mogu da podnesem da imam na licu. Jer svi znamo da je rumenila... Ne volim nešto pretjerano. Ali kao, ajde malo. Ipak je rođendan u pitanju ili neka prilika. E sad, idemo na oči. Ova paletica više ne liči ni na što. Znači, ja sam u nekom od mojih videa nju spominjala. Ovo je Natural od Divaža paleta. Znači, ovako izgleda. Ja sam njoj bukvalno izvukla dušu, znači ona izgleda ovako trenutno. Kada sam je dobila, kao okej, to su ono klasika boje, ništa specijalno. I onda sam bukvalno prešla, samo nju da koristim što se tiče očiju, zato što nekako najlakše mi s njom funkcionišem i dobijem to što ja hoću od same palete. Znači, vrlo jednostavan look, ništa wow, ništa pretjerano. Prvo krećem sa ovom drugom bojem, ona je malo narandžastija. Idem s njom u pregib. Znači, što se tiče pregiba, bukvalno to je to. Idem sa tom istom senkom na donji kapak. Znači, ništa ne spuštam pretjerano. Bukvalno ovo. Uzimam manju četkicu. Uzimam tamniju brown boju. Idem ovaj ovdje deo oka. I uzem ovaj drugi deo da povežem prosto. Ovo ovdje, nemam tu razliku. Znači, ovo ne tiram skroz do početka, nego samo ovaj ovdje deo. Očistimo ako je nešto palo ispod, jer vrlo verovatno da jeste, s obzirom da kad koristite ovu paletu, jedina mana je to što se senke jako krune, ali kao okej. I prelazim na ovu boju, koja je Ludilo, ova srednja, ne sad koju sam ja stranu. Ova strana mokra. I sad ćete vidjeti kako izgleda na očima. Znači, prelepo izgleda. I bukvalno, što se senki tiče, to je to. Znači, nastavljam apsolutno ništa više. Jedino što ja na ovo izvučem je eyeliner. Ovo je NYX-ov Professional Makeup Epic Eyeliner. Najbolji eyeliner ikada. Ja ću pokušati sada da ga stavim dok ste vi ovdje. Ali ne znam kako će mi ići kad imam ogledalo u ruci. Ali ajde, probat ćemo. Ovo je najprecizniji eyeliner ikada i obožavam ga. Znači, omiljeni eyeliner već pa 2 godine sigurno. Ja inače kad stavljam na eyeliner moram da naslonim ruku i sad ne mogu da je naslonim i onda možda ne ispadne kako bi trebalo, ali pokušat ću maksimalno da je izvučem.
Znači, ovo je moj maksimum, on izvlače na eyelinera pred kamerom. Idem da popravim sad ovo van kamere, da uradim drugo oko i onda da nastavimo sa još nekim sitnim stvarčicama i bukvalno je to to. Bože, koju razliku maskara napravi, ovo je jezivo. Ali, znate, svi Divažova Tube Your Lashes. I dalje nisam našla bolju, a probala sam ih još dosta. Odlučila sam da malo pojačam bronzer, ali ću uzeti ovo je 03 od Divaža Compact. Malo ja to ipak volim jače. Da se vidi da sam ja stavila bronzer. Što bi mene sprdali moji saradnici. E, danas imamo nešto drugo, nije u pitanju da imaš peticu za usta, znam da je to, to bilo očekivano. E da, inače, dodala sam ispod oka malo netamnije brown senke, ništa wow. Imam drugu kombinaciju za usta, pošto sam peticu potrošila, onda sam morala da nađem nešto dok mi ne stigne petica. U pitanju su NYX-ovi lingerie, kako god, push up karmini, koji imaju na kraju krajeva jako sličan efekt kao Divažovi. Ovo je 06, a ovo je 03. Šta ja uradim? Pošto ja inače ne koristim olovku za usta, ja sam se odvikla od toga, ali pošto su ovo olovke, nam je još lakše. Znači, sa 06-icom prvo nacrtam usta. Znači, popunim ove krajeve, popunim sve. I onda, dok se to još nije skroz osušilo, uzmem ovu drugu boju i sa njom idem u centar. Znači, malo te ne prođem cijelo usta. I onda izmiksam ta dva i onda dobijem to što se meni sviđa